U zgradi pokrajinske vlade održana je zajednička sednica vlada Srbije i Slovenije. Ovo je peta zajednička sednica vlada Srbije i Slovenije, a prva koja se održava u Novom Sadu i prva takva sednica otkako je premijer Slovenije Marjan Šarec stupio na tu dužnost. Na sednici je bilo reči o saradnji Srbije i Slovenije i privrednom napretku dve zemlje. Predsednik vlade Republike Slovenije Marjan Šarec dočekan je ispred pokrajinske vlade uz špalir gardijske jedinice Vojske Srbije. Njega je ispred zgrade pokrajinske vlade dočekala premijerka Ana Brnabić. Održan je i tet-a-tet sastanak Brnabićeve i Šareca kao i niz bilateralnih susreta ministara dve zemlje. Usledio je bilateralni susret Ane Brnabić, predsednice vlade Srbije i Marjana Šareca, predsednika vlade Republike Slovenije. Održani su i bilateralni razgovori ministara i generalnih sekretara vlada Srbije i Slovenije. Prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Republike Srbije Ivica Dačić sastao se sa Mirom Cerarom, potpredsednikom vlade i ministrom spoljnih poslova Republike Slovenije i Matejom Vraničar-Erman, visokom predstavnicom Republike Slovenije za sukcesije. Sastanak su održali i Goran Knežević, ministar privrede Republike Srbije i Zdravko Počivalšek, ministar privrednog razvoja i tehnologije Republike Slovenije. Sastali su se i Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine Srbije i Simon Zajc, ministar životne sredine i prostora Republike Slovenije. Jadranka Joksimović, ministarka za evropske integracije, razgovarala je sa Alenkom Bratušek, potpredsednicom vlade i ministarkom infrastrukture Republike Slovenije u funkciji ministarke za oblast razvoja, strateške projekte i koheziju. Usledili su i ostali bilateralni razgovori ministara i generalnih sekretara vlada Srbije i Slovenije. Predsednici vlada Republike Srbije i Republike Slovenije imali su i neformalni susret sa Igorom Mirovićem, predsednikom pokrajinske vlade. Zajedničku sednicu vlade Republike Srbije i Republike Slovenije otvorila je predsednica vlade Srbije Ana Brnabić uvodnim izlaganjem, a potom je dala reč predsedniku vlade Slovenije Marjanu Šarecu. Usledilo je izlaganje resornih ministara Srbije i Slovenije. Poštovani predsjedniče vlade, gospodine Šarec, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da danas imamo i petu zajedničku sednicu dve vlade i hvala vam što ste se odazvali pozivu da zajedničku sednicu vlade imamo u Novom Sadu. Mi smo prošlu godinu 2018. završili sa ukupnom spoljno-trgovinskom razmenom kako roba, tako i usluga od preko 1,6 milijardi evra. U prvih 9 meseci ove godine, dakle zaključno sa septembrom, robna razmena je preko 870 miliona evra, što je u poređenju sa robnom razmenom u istom periodu prošle godine nekih skoro 3% više. Dakle, nastavljamo da jačamo našu saradnju. Meni je takođe posebno drago što postoji kontinuiran rast investicija iz Srbije, odnosno srpske kompanije u Sloveniji. Da ne dužim mnogo, rekla bih, dakle, kao zaključak, da je i politička i ekonomska saradnja na najvišem mogućem nivou, bez zaista značajnih otvorenih pitanja, i rekla bih da želim posebno da zahvalim slovenačkoj strani, predsedniku vlade, gospodinu Šarecu, i vašem timu na četiri stvari. I zaista bih volila da istaknem zahvalnost na četiri stvari što govori o našoj konkretnoj saradnji. Prva stvar, na podršci evropskim integracijama Republike Srbije, ne samo u smislu zagovaranja agende proširenja u trenutku kada Evropska unija prolazi kroz svoje značajne izazove, a Slovenija je zaista jedna od onih članica Evropske unije koja zagovara agendu proširenja i što bržeg i efikasnijeg proširenja, već i zbog toga što je Slovenija zemlja iz koje dolazi najveći broj tehničkih eksperata koji našim resorima po dubini pomažu u usaglašavanju naših zakona i pravnih tekovina sa evropskim pravnim tekovinama. Dakle, zaista hvala na ovoj tehničkoj, ekspertskoj podršci, ali i političkoj podršci u okviru same Evropske unije. Druga zahvalnost je zahvalnost na zaista otvorenoj, nedvosmislenoj, direktnoj podršci mini Schengen inicijativi, koja je nama od izuzetno
izuzetnog značaja koji je pokrenuo predsednik Aleksandar Vučić, a koje je nama od izuzetnog značaja kako bi dalje pravili ovaj region i ekonomski stabilnijim i ekonomski prosperitetnijim i infrastrukturno bolje povezanim i kako bi omogućili i mnogo brži, bolji, lakši promet i roba i kapitala i usluga i ljudi. I ja se nadam da će zahvaljujući i vašoj zaista direktnoj podršci ovoj inicijativi da će to biti dodatni signal i za ostale na Zapadnom Balkanu da se priključe ovoj, čini mi se, jednoj od najvažnijih inicijativa koju smo imali u proteklih nekoliko decenija što se tiče regionalne stabilnosti i saradnje. Treća velika zahvalnost što ste kao predsednik vlade Republike Slovenije prilikom posete vašem kontingentu, vašim vojnicima na području Kosova i Metohije posetili i manastir Visoki Dečani. Nama je to veliki izraz prijateljstva i ukazane pažnje prema nama u Srbiji. Hvala vam na tome. Hvala takođe i slovenačkim vojnicima, vašem kontingentu koji između ostalog u najvećoj meri i najbrojnije kontingent koji čuva manastir Visoki Dečani. Četvrta stvar, zaista smo na najbolji mogući način sa vladom Republike Slovenije pokrenuli i zahvaljujući agilnoj ambasadi koju mi imamo i ambasadorki našoj u Republici Sloveniji pokrenuli razgovore oko na temu učenja srpskog jezika u osnovnim školama u Republici Sloveniji. Ja vam se zahvaljujem što ste bili otvoreni i zaista konstruktivni i očekujem, mi ćemo dati sve od sebe, hvala vama na otvorenosti. Ja očekujem da ćemo već od septembra sledeće godine po prvi put imati učenje srpskog jezika u osnovnim školama, nadam se u nekih 20 škola u kojima postoji takvo interesovanje dece. Hvala mnogo, još jednom, dakle, ne znam kako drugačije da kažem da postoje konkretne stvari, zaista značajni uspeci i u političkom smislu, u ekonomskom smislu, bilateralnom smislu. Slovenija jeste jedan od naših najznačajnijih kako bilateralnih partnera, tako i regionalnih partnera i tako i evropskih partnera. Hvala vam, gospodin Šarac. Potpisani su i važni dokumenti između vlada Republike Srbije i Republike Slovenije. Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i Boštjan Poklukar, ministar unutrašnjih poslova Republike Slovenije, potpisali su protokol o saradnji u oblasti pružanja unutrašnje bezbednosti u okviru policijske službe. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srbije Branislav Nedimović i državni sekretar Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i hrane Slovenije Damjan Stanonik potpisali su memorandum o tehničkoj saradnji u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja. Slovenija će nastaviti da podržava evropski put Srbije jer smatra da je Srbiji mesto u Evropskoj uniji i da tome nema alternative, istakao je u Novom Sadu slovenački premijer Marjan Šarec. Slovenija podržava širenje Evropske unije uz poštovanje vladavine prava i realizovanje reformi. Proces proširenja je najvažniji alat za obezbeđivanje ekonomske stabilnosti regiona, a usporavanje ili prekid procesa imao bi ozbiljne posljedice po region, uveren je on. Slovenija će prema njegovim rečima nastaviti da nudi podršku i pomoć svojih eksperata u pregovaračkom procesu. Šarec je rekao da zajedničke sednice dve vlade doprinose većoj povezanosti dve zemlje i rešavanju pitanja i pokretanju zajedničkih projekata. Održana je i konferencija na temu digitalizacije u poljoprivredi, a predstavnici vlada Republike Srbije i Slovenije obišli su u Novom Sadu i naučno-istraživački institut Biosense. Srbija ekscelenca, predsjednik vlade Republike Slovenije. Poštovane dame i gospodo, dobrodošli, dragi prijatelje, kolege, znanci. Dobrodošli na poslovnu konferenciju na kojoj ćemo da govorimo o digitalizaciji u poljoprivredi. Ja ću biti moderator ove konferencije. Budući da je današnji dan natrpan događajima, odmah ćemo da krenemo in medias res i daću reč gospodinu Bošku Vučireviću, predsjedniku Privredne komore Vojvodine. On je naš današnji domaćin. Činjenica da je zajednička sednica vlade Republike Srbije i Republike Slovenije danas održana u Novom Sadu dovoljno govori o komplementarnosti naših privreda i naših društva u celini.
U prvih 10 meseci ove godine ostvarena je ukupna razmena između Republike Slovenije i Republike Srbije u iznosu od gotovo milijardu evra. I predstavlja povećanje od 1,4% u odnosu na isti period 2018. godine. Slovenija zauzima 13. mesto u ukupnoj robnoj razmeni Srbije sa svetom. Istovremeno, ukupna spoljnotrgovinska razmena Vojvodine i Slovenije za prvih 10 meseci tekuće godine iznosi 307 miliona evra, što je povećanje 8% u odnosu na posmatrani period u prethodnoj godini. Vojvođanski izvoz u Sloveniju je porastao za 9%, iznosi oko 200 miliona evra. Podsjećiću vas da se Republika Slovenija nalazi na 12. mestu među zemljama sa najvećim neto ulaganjima nerezidenta u Srbiju i u periodu od 2010. do 2018. godine sa ukupnim investicijama 573 miliona evra. Obim slovenačkih direktnih investicija, to želim posebno isto tako da konstatujem da u AP Vojvodinu u poslednjih 15. godine iznosi oko 700 miliona evra i time Slovenija zauzima 5. mesto na listi zemalja koje investiraju u Vojvodinu. Mnogo je perspektivnih sektora u saradnji naše dve privrede. Izdvojio bih poljoprivredu, prehrambenu industriju kao zamajce razvoja naše saradnje. Iz tog razloga posebno mi je drago što će današnja konferencija biti posvećena poslovnom modelu Agencija za agrarna plaćanja, iskustvu Slovenije i njenih institucija. Nama u Vojvodini, ali i celoj Srbiji, poljoprivreda je od primarnog značaja. Drugi ključni faktor koji moramo potencirati jeste digitalizacija. I to digitalizacija u svim oblastima ljudske delatnosti, od javne uprave do svih privrednih sektora. Kreiranje novih komorskih usluga i digitalizacija postojećih komorskih servisa prioritet su komorskog sistema Srbije i jedan od zaključaka o ekonomskog foruma Asocijacije evropskih komora Eurochambera. Kada je u pitanju srpska poljoprivreda, njena digitalna transformacija zaista je neophodna. Potencijali kojima Srbija raspolaže u poljoprivredi su neizmeni, ali nedovoljno iskorišćeni. Zato su nam potrebna iskustva zemalja u regionu, potrebna su nam okupljanja kao što je ovo današnje i naravno puna podrška vlade Republike Srbije, pokrajinske vlade, privredne komore Srbije, naučnih instituta kao što su BioSense i celokupnog tehnološkog sektora. Postoji još dosta neiskorišćenih potencijala u robnoj razmeni našeg agrarnog sektora i naše prehrambene industrije. To smo konstatovali prilikom susreta u Celju, u Gornjoj Radgoni, na sajmu u Novom Sadu i na ostalim brojnim poslovnim forumima gde smo sa ministarkom poljoprivrede, gospođom Pivec, imali izvanredne sastanke i gde smo započeli faktički tu saradnju, kako i na koji način da podignemo spoljnotrgovinsku razmenu između naše dve zemlje u oblasti poljoprivrede. Sa ciljem da doprinesemo svemu navedenom, nadam se da će današnja konferencija biti uspešna i ja želim vama prijatan boravak u Novom Sadu kao da kažem, indirektno domaćin ovde. Hvala vam lepo. Hvala lepo. Zahvaljujem gospodu Vučureviću i pozivam gospodina ministra poljoprivrede Republike Srbije da uzme reč. Poštovani predsednici vlade, poštovani kolega, poštovani prisutni. Ja mislim da je možda ovo jedna od poslednjih konferencija u IT-u gde na ovakav način komuniciramo. Koliko ja čujem, krenula ova 5G mreža, pa možda će sve to biti virtuelno. Tako da nije isključeno da to bude tako i u agraru. Ali je meni jako drago što danas pričamo o poljoprivredi. Ja sam potpuno ubeđen da nema nam napretka u ovom našem sektoru bez uvođenja novih IT rešenja. Ja to doživljavam onako čisto pragmatično. Sa digitalizacijom dolazi do smanjenja troškova. Sa smanjenjem troškova ostaje više profita. Ako ostane više profita, ja ću biti dobar ministar, reći poljoprivrednici da sam okej i onda će sve biti super. I tako ja mislim da je to patent za slovenačku vladu, da vam pravo kažem. Tako da mislim da trebamo tim putem da idemo i uopšte ne treba da se okrećemo šta ko misli. Danas imam jedno pitanje. Vezano za ovaj naš softver za sezonske radnike u poljoprivredi, koji može bukvalno na ovom pametnom telefonu bilo kojem da funkcioniše. Niko nam to nije verovao. Hvala premijerki što je verovala ovaj projekat. Kad smo ga instalirali, implementirali, mi danas smo iz sive zone prebacili
28.000 ljudi, što bi rekli, među beli svet. Sve funkcioniše, poslodavci zadovoljni, oni ocenjuju ovaj projekat kao dobar. Zaposleni, odnosno lice koja su angažavane, imaju penzijsko i zdravstveno, imaju, plaćeni su porezi, sve tri strane su zadovoljni. E to je jedno od IT rešenja u poljoprivredi i to je jedno od stvari koje nam može pomoći. Tako da, kolege u slovenačkoj vladi, ako vam treba pelcer, eto, mi smo tu da prenesemo, ja sam to danas predložio i vašem ljudima iz ministarstva. Isto tako, naravno, vezano stvari koje se tiču Elpisa, mi smo na raspolaganju, želimo da učimo i ne bežimo od toga. Ali ima jedna stvar na kojoj moramo svi da radimo. To je komunikacija sa poljoprivrednim proizvođačima. Mi smo pre nekoliko dana potpisali ugovor sa Svetskom bankom. Taj ugovor je vredan 50 miliona dolara, jedna komponenta se tiče takozvanog e-agrara. Šta vam podrazumeva? Više nema papira. Nema više da ideš da skupljaš kod veterinara, kod, ne znam, fitosanitarca, kod ovog, kod onog, pa da onda tek dolazi. To ćemo sve mi. Nema papira, a poljoprivrednik komunicira elektronskim putem sa državom. Onda ne može nam ni štrajk pošte ništa, da ne bi rešenja, mislim, kad stižu, znate da to i to se dešava, tako da to je svuda može da se primeni. Tako da ja se nadam da za dve godine u srpskoj poljoprivredi stvari će dobrano krenuti putem digitalizacije i samo jedna stvar treba da nam bude u glavi. To je smanjivanje troška, smanjivanje troška i smanjivanje troška. Mi možemo biti svetski rekorderi u proizvodnji pšenice, kukuruza, ali ako ne znamo da spustimo troškove, džaba nam sve. Ja bih se zahvalio predsjednicima vlada što su baš izabrali poljoprivredu i baš ovu temu IT-a, jer koliko god je to delovalo pre 2-3 godine, strano, to je sad postalo svuda oko nas. Evo odavde, jedno 30 km, ima neki Laza iz Gospođinaca koji radi krastavce, on već ima svoje softversko rešenje, gde računa gorivo, da mu ne bude traktorista dva puta otišao kroz isti red, računa hemiju, računa sve, pa ako to može u Gospođincima, onda to može svuda. Hvala vam puno. Ekscelencije, predsjednice vlade Republike Srbije, predsjedniče vlade Republike Slovenije, poštovani gospodine ministre za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, poštovani visoki gosti, dame i gospodo, dragi prijatelji. Dozvolite da u ime Ministarstva za poljoprivredu ministrice za poljoprivredu, šumarstvo i prehranu, gospođe Pivac, najsrdačnije pozdravim. Ministarstvo za poljoprivredu Republike Slovenije i Republike Srbije, naša ministarstva sarađuju na visokom nivou u brojnim oblastima. Radujem što smo se na sednici vlade dogovorili za nadogradnju naše saradnje koja će da bazira na potpisu memoranduma o tehničkoj saradnji u poljoprivredi i ruralnim krajevima. Jedna od konkretnih aktivnosti je i današnja konferencija koja ima vrlo važnu temu. Uspostavljanje i dobar rad sistema IEX je u stvari osnov za povlačenje sredstava iz Evropske unije. I za Sloveniju je bilo ključno da prije ulaska u Evropsku uniju smo razvili i nadogradili sistem IEX, prateći principe da koristimo već postojeće institucije koje dobro rade, kako na nacionalnom, tako i na lokalnom nivou. Zatim smo osnovali Agenciju za poljoprivredna tržišta i razvoj ruralnih krajeva, koja je danas organ u okviru Ministarstva za poljoprivredu. Bez obzira o kakvim se organizacionim rešenjima radi i šta ćete odlučiti u Srbiji, morate da uzmete u obzir da IEX je u stvari jedinstvena procedura kontrole, jedinstven kontrolni mehanizam. Takav mehanizam mora da pridonese pravilnom i zakonitom isplaćivanjima u okviru agencije, jer sve nedoslednosti će se pokazati u procesu kontrola koje
provode spoljni centrifikatori, revizori Evropske komisije i Evropskog računskog suda. Njihovi pregledi posljednjih godina se u stvari koncentrišu na pouzdanost i na bezbednost informacionog sistema. Uspostavljanje dobrog sistema IACS je veoma komplikovan zadatak, ali ubeđeni smo da će Srbija dobro da obavi taj zadatak, pri čemu naglašavam da možete računati na pomoć slovenačkih prijatelja, jer mi želimo da podelimo s vama iskustva, znanja koje smo dobili kada smo mi uvodili i nadograđivali sistem IACS. Slovenija podržava širenje Evropske unije uz poštovanje vladavine prava i realizovanje reformi. Proces proširenja je najvažniji alat za obezbeđivanje ekonomske stabilnosti regiona, a usporavanje ili prekid procesa imao bi ozbiljne posljedice po region, uveren je on. Slovenija će prema njegovim rečima nastaviti da nudi podršku i pomoć svojih eksperata u pregovaračkom procesu. Šarec je rekao da zajedničke sednice dve vlade doprinose većoj povezanosti dve zemlje i rešavanju pitanja i pokretanju zajedničkih projekata.